tamo ima neko koga si ti upoznao još tada, kad si ti bio on i dan danas po tim realitima? Pa ima sigurno, ja sad ne mogu, ne znam na koga konkretno misliš. Ja mislim da je onaj, je li onaj Miki ili kako? A Miki, jeste Miki, Miki, da, da, da. A dobro, Miki je po zanimanju reality, sad ima to i reality igrač, igrač, to sam primetio da tu frazu koriste mnogo, kao, valjda zvuči ozbiljno, kao neki, neko zanimanje. Ali kao, tamo se svašta dešava. On je dobar reality igrač. Evo, koristim, Miki jeste dobar reality igrač, Miki je namazan, nestvarno namazan. Ali tamo su prenosili i sahrane članova porodice, učesnika tog realitija to. I svašta nešto. Ma, ne, meni sve to... Ja nemam reći, ja ne znam šta ti kažem. A tebe su jednom pozvali da nastupiš u realitiju kao... Da budem gost. Da, da budeš gost. I tu prosto neverovatno kako se... kako je tu došao do jedne tuče sa Đanijem Ćurčićem. Da, kao zove se dva grobara se potukla. Da. Pa da, pa mislim, Đani vjerojatno i popio, ne znam šta, i onda izgovorio tu gomilu nekih stvari koje apsolutno nisu bile na mestu. Tako da se desilo sve to što se desilo, daleko od toga sam ponosan na to, uopšte nisam ponosan na to, volio bi se nikad nije desilo. Ali eto, situacija je bila takva da se izdešavalo sve to, da smo se nešto potukli, nije to bilo nekakve, ne znam kakva ozbiljna tuča, na kraju krajeva tu se iskoče, razvojate, ne znam šta, nije to. Ali eto, još jedan pokazatelj da mi tako nešto ne treba u životu.